Mapiranje rizika jeste u stvari jedna inženjerska tehnika koju upravljač koristi kako bi utvrdio nivo ili stepen bezbednosti na putnoj mreži koju on održava. Kada mi dobijemo taj rezultat, na tim deonicama mi vršimo drugi alat ili drugu tehniku koja se zove provera bezbednosti saobraćaja. Ciljana provera bezbednosti saobraćaja. Šta to znači? To znači da na toj deonici u praksi mi to po projektu radimo na 100 km. Radimo kompletnu analizu putnih objekata i opreme. Dakle, bukvalno sve sagledavamo i pokušamo da taj rezultat ove tehnike budu mere ili set mera koje bi otklonile nedostatke ili ih barem ublažile.